Poštovane kolege, sada će nam se obratiti predsednica Narodne skupštine Republike Srbije, gospođa Maja Gojković. Predsednice, izvolite. Kancelarija za Kosovo i Metohiju me je upravo obavestila da će danas predati Narodnoj skupštini Republike Srbije izveštaj za Kosovo i Metohiju za potrebe održavanja sednice Narodne skupštine Republike Srbije sa dnevnim redom izveštaj o Kosovu i Metohiji. Ovaj izveštaj se odnosi na dijalog Beograda i Prištine pod pokroviteljstvom Evropske unije za period od 2013. do 2019. godine. Kako je meni predat ovaj izveštaj za neko vreme kada se završe procedure u skladu sa Poslovnikom Narodne skupštine Republike Srbije, on će biti dostupan svim poslanicima Narodne skupštine Republike Srbije, ali i objavljen javno, tako da će do početka sednice, odnosno rasprave, u kojoj će se održavati u ponedeljak po ovoj veoma važnoj temi, sa sadržinom izveštaja moći da se upoznaju svi građani Republike Srbije, ali naravno i predstavnici medija. Time će se ispuniti uslovi da se poslanici detaljno upoznaju sa ovim sadržajnim izveštajem i sa tokom pregovora koji se vodi između Beograda i Prištine pod pokroviteljstvom Evropske unije od 2013. godine do maja 2019. godine. Pozvala sam da 27. maja, da ponovim, sednica će početi u 16 časova, dakle u ponedeljak u 16 časova, da ovoj sednici prisustvuje predsednik Republike Aleksandar Vučić, i vam potvrdu da će on to i činiti, naravno, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, gospodin Marko Đurić, i pozvani su, naravno, da sednici prisustvuju i predsednica vlade Ana Brnabić, kao i svi ministri u vladi Republike Srbije. U skladu sa Poslovnikom Narodne skupštine Republike Srbije, sva lica koje predsednik Narodne skupštine Republike Srbije pozove da dođu na sednicu imaju pravo da se obrate parlamentu i naravno imaju pravo da učestvuju u dijalogu i debati sa poslanicima Narodne skupštine Republike Srbije. Prvi koji će se obratiti i koji će podneti pred građanima Srbije i pred poslanicima Narodne skupštine Republike Srbije usmeno izveštaj o stanju, o situaciji na Kosovu i Metohiji, o dijalogu koji se vodi od 2013. godine do danas, biće predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, koji me upoznao da će imati jedno temeljno, sadržajno izlaganje koje će trajati zaista onoliko koliko je potrebno i koliko zahteva ova izuzetno važna, aktuelna i značajna tema za srpski narod na Kosovu i Metohije, ali i za sve građane Republike Srbije. I naravno, nakon njegovog izlaganja otvara se debata u predviđenom vremenu Poslovnikom, koliko je to moguće, što duže, daće se prilika svim šefovima poslaničkih grupa, a zatim i svim poslanicima Narodne skupštine Republike Srbije da izlažu, da komentarišu izvešte Kancelarije za Kosovo i Metohije i da naravno komentarišu i daju svoje stavove povodom izlaganja
predsednika Republike Srbije koji će učestvovati i u tom delu debate. Smatram da je ovo izuzetno važna sednica za Narodnu skupštinu Republike Srbije. Ponavljam da je izuzetno važno da u toj raspravi učešće uzmu sve poslaničke grupe koje predstavljaju građane Srbije u Narodnoj skupštini u kojoj će se voditi debata. Ovo je mesto u kome se vodi dijalog i ovo je mesto na kome je važno da se razgovara o Kosovu i Metohiji i o izveštaju o dosadašnjim pregovorima o posredovanju i posredovanju Evropske unije i o svim temama, naravno, vezane za Kosovo i Metohiju, koje se prosto nametnu u razgovoru i u debati koja će, pretpostavljam, trajati nekoliko dana u ovom parlamentu i koje će sigurno rezultirati glasanjem za predloženi i ovde predočeni izveštaj o Kosovu i Metohiji. Znam da pojedini poslanici koji ovih dana komentarišu zakazivanje sednice koje će na dnevnom redu imati izveštaj o Kosovu i Metohiji i dijalog koji će se voditi ovde, koji komentarišu i činjenicu da će nam se obratiti predsednik Republike i Srbije, da traže izgovore da ne dođu u ponedeljak. Mislim da, i ubeđena sam da oni duguju građanima Srbije, da duguju svojim biračima, da ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije, gde su poslanici, i iznesu svoje političke stavove o veoma važnom pitanju Kosova i Metohije. Ako u ponedeljak ne dođu i ne učestvuju u ovoj izuzetno važnoj raspravi o kojoj se, dakle, ovoj izuzetno važnoj temi o kojoj se govori godinama i godinama u našoj državi, onda pokazuju da im nije važno šta građani Srbije misle i da im nije važno pitanje Kosova i Metohije, i pokazuju da im je u ovom aktualnom trenutku mnogo važnije pitanje ko će sedeti u REM-u i njihovi zahtevi da oni kao političari učestvuju u nepoštovanju zakona prilikom izbora članova REM-a, ili da razgovara, ili im je želja da razgovaramo o radioteleviziji Srbije i o biznis planu firmi koje predstavljaju politički lideri tih poslanika, to su Dragan Đilas i Vuk Jeremić. Svakako poslanici koji kažu unapred da neće doći ovde na sednicu sakrivaju činjenicu da je danas politička hrabrost i mudrost izneti svoj politički stav o pitanju Kosova i Metohije. Možda oni nemaju ništa da kažu, nego je najlakše da napadnu one koji imaju šta da kažu povodom tog pitanja, a opet neki poslanici žele da sakriju činjenicu da dok su bili van ovog parlamenta, njih su poslanici napustili, pa po poslovniku ne bi ni mogli da kažu nešto o tome ako se nalaze van parlamenta i ne poštuju poslovnik ove kuće koje su onako i sami pisali i sami donosili. Dakle, debata će biti sadržajna, ubeđena sam da će dugo trajati i da će poslanici koji osjećaju i odgovornost prema svojim biračima, koji osjećaju odgovornost prema državi i koji imaju političke stavove, planove, biti ovde i da će građani Srbije imati priliku da čuju šta to njihovi predstavnici u ovom domu imaju da kažu na ovu temu. Hvala, predsednice. Da li ima pitanja? Ukoliko ne, hvala svima na pažnji.